Testijada 16. po redu održana je u parku Srpskom Itebeju, a u organizaciji Udruženja žena Vredne ruke Srpski Itebej. Kuvao se najbolji pileći paprikaš i pravile su se najbolje krofne, a ni štandovi velikog broja udruženja nisu ostali nezapaženi. Prezadovoljna sam i ja, a i članice moje. S obzirom da je ovo kraj sada, znači ne osjećamo uopšte umor koji smo imali i pre priprema samih, a i evo danas koliko je bilo. Drago nam je koliko je prvo učesnika bilo. Počeo od onih mališana, ali oni su odmah sa sobom poveli brdo, da ne kažemo, starih koji su došli da vide, da čuju, da vide šta se to dešava u Itebeju. Ovo je danas stvarno uspelo. Evo, dobili smo i pobednike u najboljim krofnama i u najboljem pilećem paprikašu. Tačno. Opet, drago nam je to, znači nema tu nikakvih, ne znamo ni koje, ni čije, znači da su i oni zadovoljni. Bilo je baš sve kako treba. Nagradu za najlepši štand ponelo je Udruženje žena Banaćanki Storka, dok je najbolji paprikaš skuvala ekipa Pingvini. Ekipa Pingvini osvojila je prvo mesto u kuvanju pilećeg paprikaša. Da pitamo da li ste zadovoljni, znamo da jeste, ali šta je tajna dobrog paprikaša? Tajna je dobra ekipa i to je to. Drago nam što smo učestvovali, učestvujemo svuda po Banatu i u principu osvajamo neke nagrade dobre, hvala Bogu i tako. Ništa, mi ne želimo puno uspeha i sreće da probamo taj paprikaš. Može, samo napred. I za kraj bih htjela da se zahvalim. Ovo je sve ovako uspjelo zahvaljujući pokrovitelju, u stvari pokroviteljima ove manifestacije. To je Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo i opština Žitište. Stvarno hvala im, znači cene naš rad, cenili su do sada, a verujem i danas ko je bio, bili su iz lokalne samouprave, da su i oni bili zadovoljni zajedno sa nama. A isto tako verujem da vi to ne zaslužujete, da vas niko ne bi ni podržavao, nego upravo zbog vašeg rada i zalaganja to se vidi, primeti i eto, nije izostala ni ova pomoć ni podrška. Pa verujem da je to u pitanju. Hvala vam baš na takvom odgovoru, a verujem da jeste. Laskavu titulu najboljih krofni ponelo je Udruženje žena Međanki iz Međe, koje svoju tajnu dobrih krofni nisu htjele nikom da odaju. Svi posetioci, a naročito oni najmlađi, mogli su da uživaju u današnjem danu, dobrom provodu i ukusnoj hrani.